Evo, draga ekipo, testiramo malo kameru od iPhone 8 u HD u 60 fps-a. Ovako da malo nešto snimimo pa da odmah istestiramo. Hallolejte, wie geht's? Kommt und drückt mal ein Like. Hajde raj, hajde ekipa, svi sam te taj like, da stignemo na neku lijepu cifru.
Leute, wir testen hier die Kamera von iPhone 8 Plus in HD 60 FPS. Und so machen ein paar Filme. Dragi ljudi, draga ekipa, da malo vidite i ovaj režim iza koji još nije bio.